Čitam neki dan priču o onom Hugh Hefneru. Ako slučajno ne znate, to je osnivač Playboy magazina. E, shvatio sam da nas dvojice imamo nešto zajedničko. To je da smo imali, jer on je 2017. Mislim, pokojni. Imali smo nešto zajedničko? Ne, ne broj žena. Ne, broj žena, ne. Niko ne može da ima toliki broj žena kao on. Do duše, bio sam i ja jednom okružen sa velikim brojem žena. Da, da, da. Kad sam išao tokom letnjeg raspusta u nadnicu da vadim luk, 40 žena i ja, sećam se. Stojimo svi u liniji, ko odbrana Čelzija. Samo što ne pikamo loptu, nego vadimo luk. I to je poslednje čega se sećam. Pre nego što sam se probudio u bolnici sa infuzijom u ruci. A to je težak posao, nemoj izvedati to. Uglavnom, Hugh Hefner i ja imamo zajedničku istoriju uspeha. On je kao mladi student radio u magazinu Esquire i tražio je povišicu od 5 dolara. Pošto povišicu nije dobio, dao je otkaz i pokrenuo Playboy i postao milioner. E, tako sam i ja. Ja sam radio za 200 evra u medijima i kad sam tražio povišicu, odbili su me. I onda sam još 5 godina radio tamo isto za 180 evra i onda sam dao otkaz i počeo da radim stand-up i sad svaki mesec imam za sve račune. Ako ne preteram sa grejanjem. Jer, dosta je gas, je dosta skup, znaš pa. Ne, stvarno, toliko je poskupio taj gas da u sledećem nastavku južnog vetra mislim da će smisliti neku novu rečenicu umjesto ide gas. Nešto kao ide solarna energija. Ali ne zvuči mi nekako, ne znam. Uglavnom, sve velike stvari u životu kreću otkazom. Rekao je... Niko nije rekao, to sam ja sad izmislio, ali... Uglavnom, šta sve nije zajedničko kod mene i Hugh Hefnera. On je spavao sa nekoliko hiljada žena. Tri puta se ženio. I siguran sam da nikad nije razmišljao o tome da smanji grejanje jer je gas poskupeo. Poslednji put se oženio u 85. godini sa 60 godina mlađom Crystal Harris. Ej, 60 godina mlađom. To znači da, kad je Hefner bio moj godina, buduća žena mu se rodila tek 24 godine posle. Ili ovako, kad je on bio moj godina, njegova tašta i tast su se tad rodili. On je možda bio u babinama kod svoje buduće tašte. Koliko bizarno. Šta hoću da kažem sa ovim? Koliko god da imate godina, ne očajavajte ako još niste našli srodnu dušu. Jer ona će se možda tek roditi. Možda sad. Možda za 30-40 godina. Život nam govori da nikad nije kasno za ljubav svog života. Ako ste milijarder. Ja sam siguran, pazi ovo, da je Bog lično sačekao na vratima raja te 2017. godine Hugh Hefnera i da je bio u fazonu Matari. Ej, tri put ga izljubio. Svaka čast. Kaže Bog, ej, sećam se, sedi. Sećam se kad si se rodio te 1926. Iskreno, uopšte nije obećavalo da ćeš ovako da proživi život. Majke mi. Još kad si tražio onu povišicu za 5 dolara, ja gledam. Pa ti urednik ispalio, ja sam mislio, završit ćeš kao i svaki drugi novinar, pijan negdje u kafani i samo će te kap strepiti. A onda, kad sam video da si se, to kao Bog i dalje priča, kad sam video da si se još zadužio da bi otvorio svoj magazin, definitivno sam video tvoju propast. Mislim da je to jedini put u mom životu da sam napravio pogrešnu procenu, kaže Bog. Bila je u stvari još jedna, da, sad sam se sjetio, kad sam mislio da je narod pobedio u Srbiji 5. oktobra. Ali zajedno se tu baš. Jer srpska bahatost i gramzivost je jača i od mene, kaže Bog. U svakom slučaju, bravo! Jebiga, Hugh,
91. godina dosta ti je, razumeš? Stvarno si se, brate, naživeo. Razmislio sam možda još malo da te pustim, ali ovaj novi kontingent beba 2017, što sam pustio u opticaj, će biti baš lep kad poraste za jedno 20 godina, pa sam se uplošio da se ponovo ne zaljubiš, znaš, u 110. godini. To ne bi bilo dobro za tvoje zdravlje, znaš. Ja sam siguran da pokojni Hefner nije imao ni jednu neispunjenu želju. Pazite, 91. godina, hej, više od pola života kao multimilioner. Pa taj je video kako Rusi osvajaju Berlin. On je gledao gradnju, pa posle i rušenje Berlinskog zida. I Bajaginu pesmu Berlin negde između. E, to mi nikad inače nije bilo jasno. Je li Bajaga mislio na Berlin ili nije mislio na Berlin? Ja verujem da ipak jeste. Mislim, ne verujem. Dosta sam se udalio od teme, da? Šta sam teo da kažem? Kad sve to vidiš u životu, a da ne pominjemo sve te lepe žene s kojima je bio, pa, da, šta ti više ostaje? Ja ne znam. Jedino ako nije imao baš neku baš ono bizarnu želju, tipa da se Srbija plasira na evropsko prvenstvo u fudbalu ili tako nešto. Ne znam, šta bi drugo želeo? Evo, završavam, ajde. Pusti ljude, može, spreman sam ja, počnemo. Jeste gledali ovih prethodnih dana ovaj Survivor? Jel pratite to? Ja baš to volim da pratim, stvarno. Posebno ono kad nemaju da jedu. Tad ja ogladnim. Uzmem pivo, čips i gledam kako se muče, jedu miševe, one kokose. A koja sreća što ti nistavo, ti krkaš i komentarišeš kako ne možeš da trčiš, a sve musam. E, a inače imam jednu zanimljivu teoriju o tome kako je ta emisija uopšte nastala. Mislim da su producenti mozgali i shvatili da je naš TV program prezasićen realitijem. Na Pinku stalno ide neka farma, zadruga, na Happy-u, goli život. A? To nije reality, goli život. Aha. A, da, mislio sam na Parove, da. O, realno, naziv goli život mi neko bolji za to što su Parovi. Dobro, na RTS-u ono ide 24 Vučić, stalno nešto, znaš. I sad, pošto je svuda u suštini jedno isto, oni su ukapirali da treba da naprave jednu emisiju koja je potpuno suprotna tome. I onda su krenuli da razmišljaju, na primjer, šta rade ljudi u zadruzi. Bukvalno ništa. Samo se izležavaju na onim krevetima ili sede za stolom kao neki trutovi i ono, pičaju se. E, onda oni kažu, mi ćemo da im ubacimo, da ih bacimo u neku ono vukojebinu, na neko pusto ostrvo, neće imati ni krevet, a kamoli posteljinu. Nekim kuće bude koliba kraj puta, nekim krevet bude neka stara klupa. Ajde, to je Goca Lazarević, čekaj, izvinite. Uglavnom, koliba kraj puta. U jednoj prelepoj pesmi to kaže Goca, ali nebitno. Onda, svima u zadruzi hrana bukvalno pada s neba. Oni kažu, aha, mi ćemo onda ove naše staviti da ostavimo da gladaju. I na kraju ono najvažnije, casting. Ko je u zadruzi? Miljana Kulić. E, da vidimo šta je suprotno Miljane Kulić. Milica Dabović. Dakle, umjesto lenjih i prostih trutova, trebaju nam normalni, sposobni ljudi koji su spremni za krajnje napore. I tako je nastao Survivor. Mislim, to je bar moja teorija. E sad, pošto je i ovaj format Survivora već dosta puta išao na TV-u, ljudi su već postali siti njega, bar to čujem, ja volim, ali mislim da je vreme za neke nove inovacije. Slušajte me sada, producenti Survivora, ali procenat mora. Pa ćemo posle to sve, ajde. Zašto ne bismo napravili Survivor Beograd? Pa to bi bilo bre pravo osveženje. Da vidimo malo betona, malo sivila, umjesto onih plaža i čiste vode. Dosta mi je toga. Ne, stvarno, pazite koji su tu sve izazovi. Evo, na primjer, grupa treba da pređe Brankov most kolima u špicu. Ajde te vidimo. Milice Dabović. Ili još gore, može i gradskim prevozom.
tu samo mentalno najjači ostaju. Jer treba izdržati nepun kilometar da prelaziš dva sata. Pa samo najjači. Onda drugi izazov. Naći parking mesto u krugu od 500 metara oko nekog poslovnog centra na Novom Beogradu između 9, 9 i 30. Da te vidi, majčin sine, nema. I najjači pucaju tu. Pa onda hrana. Takmičari se hrane samo onim što nađu u kontejnerima. Tu je konkurencija, nažalost, toliko žestoka da im preti potpuno izgladnjivanje. A kome pozli? Taj mora da zakaže sebi pregled kod državnog lekara. A i tu da te vidim. Znači, što bi rekli na društvenim mrežama, rip legendo. A spavaju u novogradnji. U nekoj zgradi između dva gradilišta. Znaš, to bar nije teško naći. Mislim, teže je naći koja nije između dva gradilišta. I onda ih svako jutro, umjesto cvrku, ta onih tamo ptica, budi Hiltika, da. I veseli žamor radnika, znaš, spuštaj! To bi bilo. Mislim, moglo bi Survivor da se organizuje u drugim gradovima. Evo, na primjer, u Zrenjaninu. Survivor Zrenjanin. Druga nedelja, svi takmičari umiru od žeđi. Dobro, to možda baš i nije najbolja ideja. Neka ipak bude Beograd. Tako da, uglavnom, eto, ako su čuli ovo neki producenti, vi javite ovo da snimamo, da se dogovorimo oko detalja, a ja i tu možda isto učestvujem, mogu da vodim, na primjer. Nek uđu, ajde, nek sednu, počnemo.